Stojane, jel ti bio poštar? Jel ti dono pismo? Početkom 2000. Godina na kasetama su počeli da kruže snimci na kojima nepoznati muški glas izvesnog Stojana iz nekog sela u okolini Kruševca zajebava telefonom. Snimci su postali kultni i teško da danas možete da sretnete osobu koja ne zna o čemu se radi. Ali autor je ostao nepoznat. Sve što smo znali o njemu je bilo na osnovu e-mail adrese koju je ostavio na jednom sajtu. Balkanboy011. Jel sapunjaš mačora, Stojane? Nikad u životu nisam sedao sa nekim koji ima masku u intervju i svoga. Intervju sa osobu sa maskom. Kako se ti osjećaš? Ljubne, naravno, osjećam se kao idiot, vruće mi je, i ne mogu da pušim i okej. Okay. Skidanje maske bi, prvo bi mi okomplikovalo dalje prankove kad se zezam, ali uvek nešto smišljam. Sve te gluposti koje sam ikad pravio, uvek sam pravio radi sebe i ostao sam anoniman, razumeš? Da. Nisam uzao neke pare na tome, niti bi bila cilj lična promocija. A ima neke mistifikacije o tome kada se ne zna ko je osoba? Naravno. Naš, pa, i onda, naš, nikada ne želiš da upoznaš autora dela. Pa. Nekako se sve demistifikuje, otkrio si mađioničarski trik. Jest. Prva stvar, dakle, pre nekoliko meseci smo bili na snimanju i bio sam sa ekipom u kombiju. I ne znam kako, dotakli smo se teme Stole vole. To je nekako opšte poznata stvar. Svi smo, ono, naravno, slušali to beskrajno, mnogo, u krug. I bili smo u fazonu kao, brate, godinama nismo slušali, daj da pustimo. Plakali smo od smeha, duž celog puta. I bio sam u fazonu, brate, ko je ovaj lik? Znaš, ponovo se vratilo to pitanje. U jednom trenutku u gradu je bilo ogromno pitanje, ko je ortak koji je zabavao Stoleta godinama telefonom. Bile su priče o tome da je nekakav student, da je nekakav psihijatrijski slučaj, da je... Dobro, da je, tu. Znaš, to, tu, onako, da je išao u zatvor, da su ga uhapsili, ne znam ti nija šta. I onda sam rešio, rekao, brate, šta bih dao da mogu da ga nađem? I evo, 2018. godina, sedimo i radimo intervju i mnogo sam ponosan zbog toga, znaš. Koliko god da bizarno zvuči, ali mi je užasno drago. I moramo odmah, prva stvar koja se sama nameće kada je Stole vole u pitanju. Koliko dugo je to trajalo? Pa sve u kompletu, mislim, oko 5 godina da je to trajalo. Da? Ali, znaš, nije to sad 5 godina, 5 puta 365 dana. Da, da. Znaš, to je 5 godina u kontinuitetu, uglavnom zimi. A što zimi? Pa, mislim, zato što nije to sad meni bila životna fiksacija, okej, okay, ja sam, umem da budem malo obsesiv, ali mislim, sam lud čovjek do te mere. I, nego, znaš, to su bili periodi, znaš, po 2-3 meseca kad je on najbolje reagovao. I on je u principu najbolje reagovao zimi, zato što je... On je valjda čovjek na to neko selo, razumeš, i sad valjda leti ima steljaci posla, otkud znam, ili sede izvan kuće, najavljaju se na telefon. E, ali ono što sad mene zanima jeste što ljudi imaju prilično ambivalentan odnos prema tome, znaš. Ljudi su u fazonu, brate, zajebavaš starog čovjeka. Znaš kao, ko je tebi kurac i kao, da li je to okej da maltretiraš nekoga toliko godina. Postoji pitanje kao toga da li je to ispravno, razumeš? A sad ti imaš drugačije stav pa, o tome. Pa pazi, za ljubav i za rat je uvek potrebno dvoje. Ljudi koje zezaš telefonom, ako reaguje na to, to su obično ljudi koji to na neki način vole. Mislim, ti ne možeš zezaš nikoga telefonom ko to ne želi. Aha. Da. Znači, to je prva i osnovna stvar. Znači, zovete neka budala u 3 ujutru, mislim, isključiš telefon ili spustiš slušalicu i to je to. Ulaženje u interakciju i svaka vrsta reakcije na provokaciju je, znači, odrazi karaktera i osobe i svega, znači, mislim, ti ima fajlo ako mi kaže, gde si, prijatelju? Da. Od kada te nisam čuo i tako dalje, znaš. Plus, kažem ti, znači, to su neki periodi kad je njegov apsolutno dosadno i to je njegov vrsta ubijanja vremena, po meni. Znači, misliš da je on učestvovao u tome, da bio saučesnik? Apsolutno učestvovao u tome. Znaš, ono, tebi ako nešto strašno smeta, mislim, pa ti ćeš to da ignorišiš ili da se rešiš toga. Da li ste vi, mislim, možda na nekom patološkom nivou vi stvorili nekakav... Vrlo moguće. Da, ne znam tačno što će pitaš. Da, vrlo moguće. Da se vi volite zapravo na nekom nivou? Pa na neki čudan način, da, razumiješ, mislim, ne znam, meni je to bilo zanimljivo i ja sam se beskonačno zabavljao. Kako je to počelo? Po potpuno slučajno, mislim, neko društvo je sedelo i mi smo, u stvari, bio taj... Kada je sedelo neko društvo? Gde? Da, daj mi, oslikaj mi vreme. 2003. recimo, tako nešto. Mi smo pričali o onom fajlu Stole vole, ima to je neki fajl iz 1991. druge, koji je isto fenomenalan, to onaj Stole vole iz Šiljegovca. Da? Sela. I onda je krenula ta priča da su svi u tom kraju toliko nervozni i, znaš, onako, to je toliko eksplozivno bilo.
I onda smo mi zezanja radi izvadili ovaj listu svih mogućih stojana koji su na taj pozivni 037, to je negde okolina Kruševca. Da. I kao krenuli redom i, znaš, normalno iskulirali nas 10-15 ljudi, mislim, ono, kao što ti svako iskulira, razumiješ? Da, da. I, a fora je bila da se samo ono grokne, razumiješ, kao što su ono prvog stojana zezali. I javila se ova budala moja i, mislim, eksplozija iz prve, razumiješ? Da. I to je bilo to. I onda je bilo, znaš, onda je vremenom krenulo da postaje sve zanimljivije i zanimljivije. I onda je to već, onda su njegove reakcije već legendarne bile. Koliko materijala ima Stoleta koji nikada nije objavljen? Pa možda, na 23 sati sigurno. Stvarno, toliko ima. Pa da, ali to su potpuno nezanimljive stvari, znaš, mislim, poenta je kad on inspirativan. Da li si ti njega upoznao? Ne, nisam, niti imam problem s tim, otišao bi ja, ali mislim, ja ne znam da li on više živ, razumeš? Mislim, on je čovjek, koliko smo bili ukapirali iz njegovih, mi smo dosta o njemu saznali od njega samog, zato što je on bio tehnološki nepismen i onda on, kako je to govorio, odlago slušalicu, znaš, on kao kad ga iznerviraš, on baci telefon i tebi ostavi otvoren prozor u njegovu sobu da ti slušaš sve šta on priča, šta... Šta si saznavao? Ma, mislim, gluposti, da mu čuješ da škripe vrata neka, razumeš, mislim, onda ga cimneš posle dva dana i kažeš što nisi podmezo vrata. Znaš, ne može onda da poveže tačku A i tačku B, da ukapira... A kako on reaguje? Pa ti si mi bio u kući. Pa znaš, on je u paranoji bio da je to njegov komšiluk. Nije on uopšte mogao da dosegne, kako se zove... Ma nije on mogao da dosegne Beograd, mislim. Ne, znaš, nije uopšte... Kako je to sve počelo? Kako je počelo... Pazi, zajebavanje telefonom je sad jedna davno izumrla stvar. U vreme digitalnog i mobilnog telefona to sad više ne postoji. Ali za one koji ne znaju... Telefonski prankovi i zajebavanje telefonom je bio vrhunac. Na neki način menja se tehnologija, ali to je u ljudskoj prirodi. Pazi, ti imaš prvi zabeleženi prank u istoriji. Da. Je samo nekih, šta znam, 7-8 godina posle otkrića telefona. Ti imaš u Providence, u Rhode Islandu, 880 i neke godine, je neki tip zvao grobarska preduzeća i poručivao na adrese da je čovek umro i da se donesu sanduci, cveće, ovo ono. Pa je to izašlo u novinama, tako da je to zvanični prvi koji se pomenuo. Tehnologija to malo komplikuje. Ne mogu grešim, dušu analogne centrale su ti bile beskonačan izvor sigurne zabave, znači, mislim, znaš, sada poenta te ne provale, znaš, ali ne u smislu nekom zakonskom, pazi, meni je uvijek bila zanimljiva ta priča, sam ja bio u zatvoru, da su me hapsili, ovo, ono, mislim, to je osnovno nepoznavanje prava i zakona. Jedino, teoretski imaš neku tačku 138, to je pretnje i ugrožavanje bezbednosti, to je ako bi ti nekog zezo telefonom, tako što bi ga zvao, viko, doći ću te ubijem, sad ću te ubijem, što je u stvari pretnja. Da, da. Sad, po ovim novim zakonima bi možda neku prekršajnu prijavu, nekom ludačkom sticaju okolnosti i stvarno sa sudijom koji je vrlo nadrndan kontra tebe, mogu bi da se provučeš jedno 25.000 dinara kazne. Da, da. Znaš, to je najgore što možete desiti. Zato je meni uvijek bilo fascinantan taj mit, još od kada se to pojavilo, da sam ja bio dve godine u zatvoru, da mislim, znaš... Ne, bila je priča da si imao jedan telefonski poziv. Pa dobro, to je neko kog bi, znaš, mislim, gledali su američke filmove. U Srbiji imaš pravo na jedan šamar, razumno što je na jedan poziv, znaš. To je bila priča da si imao pravo na jedan telefonski poziv kada su te uhapsili i da si onda iskoristio poziv da pozoveš Stolet. Pa je super, da. Mislim, okej, to su ono, znaš, urbani mit, pa onda kovrđa se dodaju, ono, znaš, kao ornamenti, ali to je potpuno... Nagledali se ljudi američkih serija. Pa nagledali su se američkih serija, znaš, mislim, to je potpuno ono... Aj sad da se malo upoznamo sa likom iza, koliko je to moguće, iza dela. Dakle, koliko imaš godina? 45. 45 godina. Da. Odakle si? Iz Beograda. Iz Beograda, kako ste rekao, kao podrazumemo se. Pa, mislim, da. S ovim akcentom teško. Stole te optuživo da si tu negdje iz okoline Kruševca. Pa ne može onda dobaci mučenik, znaš, mislim, iz nekog toga, njegovog spektra da postoji budala u Beogradu koji dođe ujutro u kancelariju, napravi sebi kafu i kokne, gdje imaš radi Stole. Jel tako to izgledalo? Pa da, mislim, dođe u kancelariju, upalim, ono, napravim sebi kafu, zapalim cigare i kažem daj da vidim kakve je volje Stole od jutra. Znači, vidi, ti imaš ti fajlova kad sve sabereš objavljenih par sati, ma ne znam da li ima ni par sati, znači oni što su na YouTube-u izabrani kao najbolje, to je možda sat i po dva, ako i tako nešto ima. Mislim, za 5 godina, jasno ti je, nije to baš bila moja, niti njegova životna obsesija, znaš. Da, da. Ti to kad pogledaš koncentrisano,
ti kažeš, pa ovo čoveka uništi, on je ovo... Razumeš, mislim, da. To je suštinski, nije to ništa. Bili su neki momci koji su SBB uradili u call centru, oni su ove otišli tamo i slikali su ga. Ima negdje na internetu file, to traje neki 14-15 minuta. I tu u stvari najbolje možda vidiš da on u stvari uopšte nije ljut, razumeš, mislim, nego on u preči... Je li to ono gde je on ofarban u kosu? Jeste, tako, jeste, ali vidiš, nešto je poenta, njega je ta cijela priča načinila zanimljivim u selu. Ti vidiš da nema tu besa, da razumiješ. Da, kada sam te upoznao, mi smo radili i intervju. Imam nekoliko sati ono, audio snimka ovaj, našeg, kad smo sedeli, kad smo pričali sve i svašta. Ja sam imao nekih tipa 20 i nešto kucanih strana teksta, što je moralo se skrati. Svaka priča koju sam izbacivao me bolela, ono, ali na kraju to imalo i za internet i dalje ogromnih nekih tipa 12 strana teksta. I to je pročitalo za takav jedan tekst neverovatan broj ljudi, preko 150.000 čitanja je imao. Dakle, što znači da je to, ljudi su vrlo zainteresovani, ljudi vrlo dobro pamte. Ali iz našeg razgovora sam shvatio da je zapravo Stole samo jedna vrlo poznata stvar, ali da je ceo tvoj spektar, ono, da ti zapravo živiš za zajebanciju. Pa, to je neki moj ventil, mislim, znaš, ono i... Kad je to počelo? To poče kad se rodiš, mislim. Sjećam se, bio neki fest 83. mislim, pa bilo mi jako dosadno, bili su neki priglupi filmovi, pošto džabe karte dobili ko klinci. Krenuli smo zamo nekog komšiju, u stvari drugara noge škole, gde je bila ove, specifična situacija da se on zove Pera i da mu se otac zove Pera, neću reći prezime. Da. Ono. Suština je bila da ako okreneš i kažeš je li tu Pera, oni moraju te pitati koji Pera. Mislim. Jasan ti je nastavak koji ti ga stera, razumeš? Ali tu je jednostavna, znaš, ona situacija da ti dovedeš njega u bezizlaznu situaciju, da on mora te pita koji Pera. To je trajalo godinama, mislim. A si to snimao? Ma nismo snimali, gde, mislim. Pazi, mi smo imali... Kad si počeo istojanje, da snimaš? Pa znaš kako, bilo nekih jako dobri prankova u srednjoj školi koje smo pravili, snimali telefonima i čak su bili snimljeni. I sticam nekih, naravno, okolnosti, razumeš, mislim, ta kaseta, znaš, ona kaseta ide u krug i onda, ne znam, neko je presnimio, neku budalaštinu stavio preko i ovo, i onda to je bilo izgubljeno, znaš. Da. Znaš, druge su sada mogućnosti kopiranja fajlova, MP3-ova i svega. Tad sam rekao sebi, neću više nikad da zeznam telefonom ako ne snimam. Da. Pa pazi, mislim, evo, samo uzmi stvar sa Stojanom, znači, ti imaš, šta je priča o Stojanu da nije snimljena? Znači, ono, ja sedim u kafani, pričam ti, ima neki deda, bože, sad čovjek kakve gluposti lupeta, ili ovaj generalni fajl sa poštom, koji je suština, znači, ono, kruna svega toga, to je fajl. Ispričaj mi, kako je izgledao taj trenutak, legendarni snimak, kada Stojan zove poštu i dobije tebe, kako je to izgledalo u tvojoj stvarnosti? Pa, pazi, sad, mi malo stariji, što kažu, mi znamo kako funkcioniš analogna centrala, ja sam provalio da, recimo, klinci ne razumeju šta se tu u stvari desilo. Kod analogne telefonije, ako ti koji si zvao ne spustiš telefon, linija ostaje otvorena svo vreme. Ultimativni san svakog prankera da nekoga maltretiraš telefonom, da on pizdi i da onda okrene tebe i da ti se žali. Znači, to je holy grail, razumiješ, znaš. E sad, kako se to desilo, ja sam imao taj fazon, kažem ti dođem u kancelariju, ne znam, upalim na speakerfon, okrenem ga, automatski mi je snimalo, pošto mi je sve bilo vezano na kompjuter, isto vam bio usputno, znaš. Da. Ta razgovor neka budalaština, ja smo neke gluposti sam uposlao iz Amerike, ne mogu više setim šta sam uposlao. Da. On standardno mene spominje mi celu familiju i ostavi otvornu slušalicu. I sad, meni je to manir bio da slušam po 10-15 minuta meni interfon dok radim svoje stvari na kompjuteru, slušam što on priča sa ženom u sobi. Znači, ako da sam sa njim u sobi. U jednom momentu ja čujem, prilazi telefonu, šuška slušalica i ja čujem onaj pulsni zvuk, ono ta-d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 a. I kažem, Bože, da li će meni ovo sad da se desi, razumeš? Jer ja kapiram šta se dešava, on je prišao telefonu i nije uopšte proverio. I u svakom slučaju ja sad čekam da odbrojim te brojeve i kad vidim da je prestao da okreće, ja se javim i kažem, molim. I on kaže, to pošta, selo kupci. Kako si ostao normalan u tom trenutku? Ha jebi ga, to je, znaš kako, šta ćeš? Moraš se razoveti. Jel ti je bilo teško? Aj, jao, pa ima nešto, ko me dobro zna, čuje na 2-3 mjesta da sam, znaš, na ivici. Na ivici, međutim, znaš, to je ono, znam da je takva stvar, ono, da bi to bio biser koji bih upropastio, da nisam ušao u priču. Radović. I onda taj ceo razgovor gdje se on meni žali da postoji neka budala što ga telefonski uznemirava godinama. Znaš, to je ono kao guilty pleasure, ono, do kraja. Nego, znači šta sam treba da vam kažem? Jo, sapunjate mačora. Tako da, posle toga, u stvari, nije bilo ni svrhe više ga zvati, mislim, šta dalje da radim. Da.
Jesi li tada, nakon tog trenutka, prestao da ga zoveš? Pa znaš šta, možda sam ga pozvao još 2-3 puta, to je ovaj, ali onako... Kako, sam... kako i kada si prestao da ga zoveš i zašto? Sa Bericom, 2007-2008, tako nešto. Pa jedno, znaš šta, isto tu se onda, znaš, šta se desilo? Ti snimci su krenuli na internet i onda je to počelo da postaje strašno popularno. U stvari, jedan dečko je držao neki sajt. Ja sam ti imao tek tako poslao u fazonu kao ovo ti dobra zajebancija. Jedno je to nama služilo i za interno zezanje. Mi smo to puštali, međusobno smejali se i tako dalje. Ko to nije? Pričamo o vremenu kad praktično YouTube se tek pojavljuje, razumeš, mislim, znaš, nema ove. I taj dečko je držao neki sajt sa telefonskim zajebancijama. Ja sam mu poslao te fajlove, to kačio i onda je to viralno krenulo. I onda su ljudi počeli, znaš, mislim, nema šta da se lažemo, vrlo lako na internetu, znaš, mislim, ono, budi vredan, razumeš, koliko imaš Stojana na 037, razumeš, samo malo nek se posvetiš tome, naćeš ti broj i sve. I suštinski njegov broj je procureo na internet, počeli su ljudi da ga zovu non-stop, ja sam posle dosta počeo čujem fajlova na YouTube-u gde njega zovu ljudi. Mislim, uopšte neću da ulazim u to da li je to bilo duhovitije ili ovo ili ono. Ja ti kažem, ja nijednu stvar nikad nisam radio, niti zbog para, niti zbog lične promocije. Meni je samo bilo bitno da meni bude smešno. Da, da. Znači, ja bih sada pristao da žrtvujem sve što sam uradio sa Stojanom, da je postao drugi čovjek koji bi to još bolje uradio, bude još smešniji. Da, da. Super. Da, da. Znači, nema ovih, nemam ništa protiv. Ali posle su, znaš, mislim, počeli da ga zovu ljudi, vjerojatno 24 sata, i na kraju, nevjerovatno, nego je sigurno isključio telefon. Što u stvari pokazuje da ga ja nisam maltretirao. Ovog sekunda sam to ukopirao. Jer ako ga ti za 5 godina nisi isključio, a posle kada su drugi ljudi počeli klasično te maltretiraju. Jer pazi, prank ti je isto koji muzika, razumeš? Mislim, muzika je i Bach, i blues, i Shamsa, mislim. Sve je to muzika, tako isto i prank. Koliko ima stila u tome, koliko ima fore u tome. Ali sve vreme govorimo o telefonskim razgovorima. Ti zapravo imaš i bogatu istoriju prankova koji nemaju nikakve veze sa... Sve je to po meni ista kategorija. Sad ima dosta stvari koje ne mogu ni da... Jednostavno ne mogu da... Da? Podeliš sa nama? Da podelim sa vama. Zato što možda bi ti ljudi to nešto pogrešno shvatili. Ima nekih ljudi koji su, kako se zove, ispali velike budale u nekim situacijama. Ali neke prankove moraš da podeliš? Ne, mogu. Znaš, nešto sam se setio sad skoro, to je recimo bilo super. Kad je Skype uveo SMS-ove, ja nekim sticam, ja dosta radim s inostranstvom i jako puno komuniciram, onda svi ti načini komunikacije su, uvek sam bio, što kažu, prvi u tome da bi jednostavno mi je trebalo za posao. Ja provolim, pošto sam Skype koristio za razgovore s Amerikom, da koji imaju kao SMS servis. Čekao, ček, šta je ovo? I pošljem sebi na svoj broj poruku sa Skype-a i meni stigne poruka, a sender piše moj username na Skype-u. Čekaj, vidi, normalno meni vrlo brzo budalaste ideje padnu na pamet. Normalno pričamo o nekoj, da kažemo, 2005. recimo, 2004. Ja uzmem, otvorim Skype nalog, mislim da je tad već bio teler, nisam 100% siguran. I uzmem, ko zamorč, uzmem jednog mog drugara tu koji je vrlo bio blizu i pošaljem mu poruku, čestitam, dobili ste najnoviju Nokia N70, primjer. Kao naš stari korisnik, molim vas, dođite u najbliži korisnički centar da podignete telefon. I ja pošaljem poruku i čujem, pošto u drugoj prostoriji, uhuu, kao, znaš, ako šta je bilo, jao, kaže, dobio sam telefon, evo poruka od telefona, ovo, ono, naravno. Naravno, i uplatio na $20-30 Skype kredita i pošljem nekih 400-500 poruka, pošljem svim mogućim prijateljima da su dobili besplatne telefone. Ali i normalno 90% njih hodili. Meni najduhovitiji mi je bio jedan moj jako dobar drugar koji dolazi kod mene, donosi flašku kola i čokoladu. I kaže, ovo ti je što si nazajebao, kaže, ja sam prvim blesar, kaže, na šta je bilo, kaže, vidi, bio sam u call centru u Kosovskoj da podignem telefon, razumeš, a u redu je bilo 10 ljudi s kojima mi je svima zajednički imenitelj si mi ti, razumeš, tako da odmah mi je bilo jasno, kako se zove. Znači, kažem jednu stvar, ceo život, meni je to zezanje uvek neka relax, razumeš, i mi smo uvek nasmijani, znači, ja tvrdim da za ceo svoj život nikad nikog nismo povredili, nikog nismo doveli u neku situaciju da smo napravili život mizernim. Znači, ja ne smatram za prank da napraviš takvu scenu da muž pomisli da žena ima ljubavnika, ne znam, da razumeš, mislim u to. Znači, to za mene nije prank. Gde povlačiš liniju? Ne smije bude povređenih, ali ni u kom obliku. Znači, smijemo se, zezamo se i mislim, i to je to. Da li je tvoja ekipa nekada izvela prank na tvoj račun? Kako da ne? Kako da ne?
Kako, ukrali su mi lažno kola. Lažno su mi ukrali kola, to je odlično bilo. Ja sam jako spreman na sve to i onda organizovali su mi lažni neki sastanak s nekim poslovnim pozivom. Ja sam otišao i to čak za Budvu, da, za Budvu sam avionom otišao. Vratio se uveče i mog auta nema na garaži. Naravno, drugar od koga sam kupio kola, oni su 6 meseci čuvali rezervni ključ, jer su znali da od kad sam kupio kola se nestane i posle 5-6 dana, da bi vrlo mnogo brže procesuirao. Tako da jedno 2-3 sata su me držali u ubeđenju da mi je auto ukraden i onda na kraju su me zvali. Rekli su da su sredili da moram da dam 15 da bi dobio auto nazad. Malo nije mnogo, 15.000, kao ne, 15 večera moraš da platiš da ti vratim auto, a auto je u garaži na zelenom vencu. A ispričaj nam za pomeranje sata. Pa to je bio jedan moj radnik koji je bio onako malo lenje, što bi rekli, ali drag, nema veze i kako se zove... Znaš, kad neko stalno forsira, drži sat ispred sebe, ovo ono kao 4.00, ne znam kako ti objasnim, znaš, imao je tako neki fazon koji je malo iritirao, da ga nešto pošljem na foru da bi mu sat ostao tu i kažem mojim ljudima, hoćete ostavimo dva sata duže na poslu, ali kao napravimo dobro foru, ajmo. I uzemo i sve satove, pomerimo za dva sata i sad on se vrati. Imao neki sastanak u 6, pitao me da ga pustim ranije 15 minuta. Znaš, mislim, nije to izazvano iz čistog mira. Mislim, svaka meta prankovanja je na neki način sebe osvetlila. Iz nekog razloga je na sebe navukla to. Znaš, mislim, ne idem ja sad ulicu, vidim čovjeka koja, sad ću ja njega da... Da. U svakom slučaju mi, kako se zove, ispomeramo sve satove na kompjuteru. Znaš, to je drugo vreme bilo, znaš, sad se kompjuter update-uje, pa možda vidiš, mislim, znaš. I na telefonima, znači to je bilo pre smartfonova, pre svega. I u svakom slučaju mi dva sata duže sedimo, sad već 4 u veliko prošlo. Kaže on, Bože, što mi se danas odužio, da, svi koji nama da su. A jesi li ti bio prvi u porodici koji je bio takav? Nisam, i ćale, i strici, svi uvek su volili da zezu. Mi smo i ćale ima 90 godina, živi, zdravi, još uvek, kako se zove. A šta ćale je radio? Znaš sad, pošto ja sam sve i svakoga zezao, pa onda pokušava i mene. Recimo, to je neka srednja škola moja bila i sada recimo 3 ujutru zovu i javi se moj ćale na telefon i kao vaš sin nam duguje pare za drogu. Znaš to neku priču kako naprave? E, to su recimo ti triper prankovi, ali oni suštinski ne mogu da uspeju ako si normalan. Moj ćale kaže, vidite, ono za drogu od vas, jeste, pa kaže, pa razgovarajte s njim i probudi mene i ko neke budale, te traže pare za drogu. Znaš, i tu se sve zaustavlja. Tu se onda zaustavlja, znači tebe suštinski ljudi mogu da zezaju samo ako ti hoćeš da te zezaju. Ako i tebi to intrigira na isti način, zanima te ko je taj, pa sada ti nastavljaš njega da provociraš, da bi ti ko izvuko ko je taj ili tako dalje. Mislim, ako imaš svoj posao, ako te to ne interesuje, ako nisi u tom fazonu, samo spustiš slušalicu. Ne postoji taj pranker koji će nekoga da zove 500 puta. Mislim, pranker koji ima čoveka koji neće se javi na telefon ili kad se javi, ti mu nešto kažeš, on kaže, pogrešili ste, spusti se, kraj. Živimo sad u vremenu kada nema više toliko toga. Znaš, to je nešto, ti si to jednom prilikom meni u intervju nazvao nekakvim duhom Beograda. Pa jeste, to je duh Beograda, jeste. Šta bi bio taj duh Beograda? Oslikaj mi. Pa ne znam, vidi, to je sve bezazleno, a u isto vreme smešno, mislim. Znaš, nije... Sad stvari postaju ozbiljne, sada... Rekao bi da se možda živilo neko bezbrižnije vrijeme. Pa ne znam, ti sada kad bih možda neku devojku zezao telefonom, možda bi mogli da me tuže za seksualno uznemiravanje. I pored toga što nema to nikakve veze s tim, razumeš? Jednostavno sve se protumači na neki... Misliš da je početna pozicija, pozicija straha od nečega? Jeste. Znaš, to ti je ko, ne znam, jutro sam čitao u novinama, znaš, neka familija slikala svoje čerke gole na moru i onda ih neko tuži da je seksualni harasment. Mislim, mi slikamo slike, goli s mora pored magarca, razumeš? Mislim, znaš, niko nije naše roditelje tužio za seksualni harasment, tu bi čak i sodomija mogla se dodati što je magarac pored. Razumeš, mislim, znaš, ali to jednostavno vremena se menjaju. Gledam, imao gomila neki prankova po YouTube-u i to, ali to je meni, imaš puno nameštenih, znači to je sad postala gluma, što je potpuno besmisleno. Imaš neke prankove, znaš kako, mislim, užasno je lako isprankovati neku koju je devojku, kevu, znaš, mislim.
znaš, koji nisu duhoviti u tom nekom smislu. Možeš ti nekog blizu, ali znaš, tu opet imati, treba imati stila. Ja sam recimo u mom radniku, nešto smo radili, mi smo preparkiravali kola, 7 dana smo preparkiravali kola, ali znaš kako, uzmeš sad, znaš, dođe, on dođe i sad maznemo mu ključ, razumeš, i sad preparkiraš mu auto 2 mesta, samo 2 mesta, ili preko puta. Posle jedno 4-5 dana je on počeo kredom da obeležava točak i ivičnjak, u fazonu šta, kao ja moram da sam lud, pa je čak ušao u pekaru tu blizu, pa je pitao da li je neko dolazio, to je bio vrh vrhova, pitao u pekari da li je pauk dolazio da razmešta kola po ulici. Pa on, znaš, da bi na kraju 7. dan, ako je mogu da dobijem 3 dana slobodno, pa smo mu rekli, kao ono, odno vrag šalu. Znaš, ali okej, to je super prank, znaš, mislim, to je to, nema povređenih. Jedan faktor koji sam primetio da je kod tebe konstantan, koji je meni potpuno fascinantan, je strpljenje. To jest... Opa, to je tu vidi. To jest vreme koje uložeš u jedan prank, znači stole je trajao 5 godina. Najfascinantnija stvar u vezi sa njima je možda što je to toliko dugo trajalo. Pa nije, vidi, samo je stvar kako gledaš stvari. Znači, ja sam proveo sa stole to manje vremena nego prosječan alkoholičar u kafani. Ili prosječan kockar u kladionici. Pa vidi, moje prankovanje je manje za zabave nego prosječan Srbi. Ali postoje stvari koje si planirao dugo. Da, pa apsolutno. Ali kažem ti, to je, meni je samo to, to je moj ventil. Ja imam lažne Facebook profile sa kojima se beskonačno zabavljam. To mi je neka zamena za telefon. To su potpuno lažne, nepostojeće osobe koje imaju po 2-3 hiljade prijatelja. Mene ljudi pitaju za savete i tako dalje. To su, naravno, potpuno dijametralno suprotne osobe od religijskih fanatika, matorih baba, satanista i tako dalje. Navedi mi još neki primjer u kojima si došao do trenutka kada si zajebavao nekoga i onda je taj neko počeo se jada tebi. Uf. Pa pazi. Ne znajući da si ti taj koji ga je zajebao. Prvo, često moraš i sebe da žrtvuješ. Razumeš, znaš, moraš nekad sebe da žrtvuješ. Pazi, poenta prenka je da se smeješ. A smeješ se uvijek tuđim reakcijama. Da. Ako sad, ne znam, ubaciš ono, kako se zove, bombicu što smrdi na pokvarena jaja u lift. Da. Nije zanimljivo da ubaciš pa pobegneš, ljudi se smrde. Poenta je da ti budeš tu s njima i da umereš od smeha za njih koji kukaju, tumače, šta je ovo, znaš, mislim. Ovo mi je vrlo interesantan razgovor u odnosu na moj prethodni razgovor s tobom, jer sam potpuno ograničen, znaš, moram vrlo da pazim šta, kako se zove... Šta pričaš? Moram da pazim šta pričam, znaš. Dakle, ovaj skorašnji primjer o kom smo pričali pre neki dan ne možeš da pomeneš? Ne mogu. Onda, koji možeš da pomeneš? Daj neki stariji. Na mačo kam, ništa, crte meni neki Panasonicov televizor, ne, pazi, widescreen sa staklenim ekranom, znači jasno ti koliko je to teško. A bio ogroman televizor? Pa ogroman, 110, 110, ogroman, on je Panasonicov najveći mogući. Normalno, bilo nam je dosadno i onda smo uzeli, probušili gore lupu napoli ga peskom cijelo, razumiješ? Tako da je to imalo, ne znam, možda 70 kila, ne znam, Bog ti pita koliko je to, možda i više, ko zna, teško. Samo po sebi je bilo teško i onda ga postojiš kod kontejnera i onda umiram od smeha, da zumeš da ulazeš da, jao, i televizor delovi, ne možda ga digne, dvoje ljudima. Da li imaš saučesnike? Da. U kojima, recimo, učestvuješ u nekakvim grupnim zajebavanjima? Znači, Stojan je apsolutno bio projekat koji uopšte ne bi bio takav kakav jeste da sam ja bio sam u tome, mislim. Da. E, ali vidiš, ajde da se vratimo malo na Stojana. Stojan je fenomen. Stojan je od svih, znači, sve tvoje zajebancije, tvoj život koji je posvećen u velikoj meri zezanju. Što je potpuno fascinantno već samo po sebi, znaš. Da, imaš neko koji je cijel život samo da napravi foru. To je moj hobi. To je moj hobi. Ja imam vrlo normalan život i posao i sve, ali razumiješ, to je moj hobi i ja to apsolutno rešeno. To je moj ventil. Neko ide u teretanu. Neko ide u teretanu, neko ovo, ono, mislim, meni je... Ti zajebaoš ljude. Od svih tvojih zajebancija, Stojan je jedini koji je probio zaista u mainstream i postao deo jednog kulturnog fenomena, obeleženog vremena, jednog doba. To ono što sam ti na početku rekao, znači ja apsolutno nikad u životu prankove, zajebancije, to je sve usmereno na mene i na moj provod i na moje društvo okolo i zezanje. Ja nisam okačio ni jedan jedini fail sa Stojanom nigde. Nikad, nigde, lično. Da. Znači, to su okačili taj konkretno dečko koji drža taj sajt, a na YouTube su okačili ljudi koji su skinuli sa tog sajta, pazi, ljudi koji sad imaju nekih po milion pregleda, 700.000 pregleda tog fajla sa Stojanom, ja ne znam ko su uopšte. Da. Dodirne tačke s njima. Oni ne znaju ko si ti. Oni ne znaju ko sam ja i ja znam ko ti. Ali ono što je meni fascinantno jeste kao Stojan koji je postao tako fenomen, jedan ogroman,
ja bukvalno ne poznajem osobu koja ne zna za to. Znači ja lično u svom životu ne poznajem osobu koju neću reći stole vole i da svi znaju, da ne znaju čemu govorim. To prosto ne postoji ta osoba. Da li se tebi dešavalo da te fore obiđu pun krug i da stignu nazad od tebe? Da tebi ljudi prepričavaju sve nove fore? To je potpuno normalno, mislim. Ne možeš ti da tu ti jednostavnije da samo prećutiš i klimaš glavom i kažeš cool, znaš. I da sam bio u zatvoru, i da sam vojno lice, pa sam zvao sa vojne centrale, pa zbog toga niko nikad nije mogao da me provali. Moje dece kad su išli u školu, moja deca su isto uvek znala, slušala te razgovore kući, smejali se, razumeš? Rekao, nemojte u školi, a pričate, kad čujete te snimke, kažete, to je moj tata. Ali ne da bi neko njima naudio, nego neće im verovati društvo i to bi jednostavno samo njih socijalno. A onda bi ja morao da idem u školu da kažem, ne, ljudi, ne lažu deca. Ja sam stvarno zajebavo stojao na telefonom, što je još besmisleno. Recite razredno, ja sam ga zajebavo. Delo je jednostavno kada kažeš, e, kao pozove me čovek, slučajno pogreši broj telefona. Meni to da se desi 100 puta, ja ću od 100 puta 99 puta da reagujem, pogrešili ste broj. Znaš, prosto mi nije trigger, nije mi prva reakcija, instinkt mi nije da reagujem tako i da automatski uđem u ulogu. Kao moment kada se desilo sa Stoletom da je on bacio slušalicu, nije prekinuo vezu, 5 sati kasnije je uzeo da zove dok si sedao za kancelarijom i dobio da zvao poštu i dobio tebe da si ti izmislio u sekundi da si ti neki... Koji beše? Radović. Radović, kolega Radović. Žuću traži. Dakle, to je, pretpostavljam, nešto što se razvija vremenom. Ne, pazi, znači razvija se, plus, na baždanin si u tom pravcu, znaš, mislim, i onda reaguješ momentalno. Telefon ti je alatka koji sve drugo, mislim, i komunikacija među ljudima, znaš, možda... u nekoj situaciji neko bolje reaguje na neke stvari. A ti to radiš od malih nogu onda? Pa radim uvek. Znaš, meni je uvek to, uvek sam imao taj fazan da... Znaš kako to, moja baba je vola, kaže spadalo, da sam ja spadalo. Pričao si mi neku priču kad si bio nešto baš klinac, recimo šesti razred. Za pisaće mašine, da, bio je servis za pisaće mašine koji se broj telefona razlikovao za jedan broj od mog fiksnog telefona kuća. Pazi, to je neki šesti, sedmi razred moj. Koja je to godina? Pa, mislim, računa jebote, neka 80 i šta znam, šta je to, neka treća, četvrta. Dobro. Non stop su zvali kod nas kući i to je jako nerviralo i moju babu i ovo i ono. I onda je meni tu postalo zanimljivo, ja sam počeo da im zakazujem da donose mašine na pregled, da će doći serviseri u popolu neka luda vremena. Znam da sam izmaltretirao neki iz Energo projekta, da ne može serviser pre 10 uveče da dođe. Mislim, znaš, to su ono vreme komunizma, ono preduzeće u 4 je unutra. Znači, ono, apokalipsa danas, nigde nikoga, mislim, znaš. Neki tu domar je čekao do, ili ne znam, sekretarica do 10 uveče za mašine. Kako ti danas život izgleda u 45. godini? Kao ozbiljan čovek, porodičan čovek. Ja, znaš kakve budalaštine mogu da mi prođu, pošto niko ne može da pretpostavi, razumem. Još se tebi generalno žale. Da, žale mi se. Osoba sa autoritetom. Pa volim ja to sa predsednicima kućnog saveta, diskutujem sa komšijama, znaš, o tim huliganima, budalaštinama, znaš. Da li te se javljaju ljudi na mail Balkan Boy? Ranije da, ali pa su mi tražili, nudili su mi da telefon od njihovih rođaka, od njihove familije, da li mogu da ih zezam i ovo. Mada u principu to nikad nisam uradio. To je onda kao vrsta nekog maltretiranja za pare, mislim. Ne znam kako da... Ne mora čak ni da budu pare, nego ciljanog... Znači, na šta, možda da neka od tih osoba bila neka dijabola, zanimljiva, možda bi, ali jednostavno nisam uopšte not my cup. Posjeti me sljedeći put kad budemo sedeli u restoranu, da ne ostavim telefon za stolom kad budem išao u WC. Hvala ti puno na razgovor. Nema na čemu.